sve ono što se prikupi, a na kraju krajeva verujem da će biti dosta toga, bit će usmereno ka deci koja su korisnice Narodne kuhinje u Subotici, kojih ima 191 od 2 do 14 godina. Znači, sve što prikupimo, usmerit ćemo ka njima, napravit ćemo paketiće za decu da i njih obradujemo za ove predstojeće praznike. Naravno, nismo isključivi što se tiče vrste donacije. Ukoliko to bude nešto drugo osim konditorskih proizvoda, igračaka i tako dalje, mi ćemo to takođe usmeriti ka onima koje je to zaista neophodno, pogotovo za ove predstojeće praznike, da svi nekako tu novu godinu i božićne praznike dožive na načine koji treba da...